Pitaj o najvećoj balkanskoj. Idemo, ili, balkanska zvezda. Jelena se naravno ne računa. Evo ovako. Evo tamo imaš slike na ekranu. Nudimo ti. Evo vidiš, znači, Lepa Brena ili Šaban Šaulić. Ide ili ostaviš jednu osobu, pa ide druga. Lepa Brena, naravno. Šta fali Šabanu? Ne, ništa, ništa. Ja obožavam Šabana, ali Lepa Brena kao idol mog detinjstva. Lepa Brena ili Dragana Mirković? Ja jako volim, poštujem i jednu i drugu, ali mislim da u ovom ratu gubi, nažalost, Brena, zato što je Dragana brat. Stvarno je brat. Dragana brat. Dobro, idemo dalje. Dragana ili Ceca? Pa čekaj, ovde je pitanje koja je najveća balkanska zvezda, je li tako? Pa znaš šta, ne može da bude balkanska zvezda ako u većini balkanskih zemalja je Ceci zabranjen ulaz. Tako da, naravno, Dragana. Ali se njene pesme slušaju svuda. Pa kako se, pa šta, evo, pitaj bilo koga u Bosni da li je Ceca njihova najveća tamo i tamo, neće zasložiti sa tim ili u Hrvatskoj ili tako dalje. Znači, balkanska zvezda je ona koja je dobrodošla u svakoj zemlji na Balkanu. Pošto ovu jednu mrze, znamo zbog čega, zato sigurno ne zbog falširanja, a ovu obožavaju Dragana Mirković, naravno. Dobro, Dragana. Dragana ili Dino Merlin? Obožavam Dino Merlina. Ja ga, njegove pesme, njegovu karijeru, način kako on sebe iz albuma u album reinventuje i nameće se novoj generaciji je fantastičan, vrhunski, inteligentan lik, ali sa Draganom ne može da se meri niko. Ok, Dragana. Dragana ili Đorđe Balašić? Pa evo ovako. Mislim da se Dragana neće naljutiti, pošto ona zna da je volim jako puno i da sam na njenoj strani zauvek, forever. Ja kad kažem forever, to je stvarno forever. Ali Đorđe Balašević je posebna pojava, umetnik, čovek na ovim prostorima. I mislim da je kad se sve sabere i oduzme, da je Đorđe Balašević ono što ja smatram da svaki umetnik treba da ima u sebi, a to je da bude umetnik, da bude hrabar, da svoje stavove otvorene i javno kaže, da ima, zašto da ne, i stavi petlju da ide i protiv vlasti, ako mu se nešto ne dopada, i da drži svoj stav bez obzira na sve. Đorđe Balašević, eto, biram njega. Ok, Đorđe ili Zdravko Čolić? Zdravko Čolić, ja njega nikada, velika zvezda, najveća? Legenda, mislim, nema šta tu da se priča. Neko ko je obeležio i mladost moje majke, i moju, i tvoju, i svačiju. Ono što se meni ne sviđa, ono što mi, ajde da kažem, na neki način smeta kod Zdravka Čolića je to što nikad nisam čula ni jedan njegov stav van muzike, ni o čemu, ni jedan stav. To mi je čudno, na primer. Ne da mi se ne sviđa, čudno mi je. A Đorđe Balašević ima stav. Biram Balašević. Dobro, da li je to Balašević? Da li je ostalo? Da li je ostao još neko? To je to. Hvala ti, izabrala si svoju. Ali realno, ti si izabrao ovde stvarno velike zvezde koje imaju tako velike karijere. Zaključno i sa ovom koju ne volim, ali to su sve velike, ozbiljne karijere. Da, dobro. I za respekt. Ali muzika ne sme da ulazi u ovaj... Ajde, nema veze, da preskočem tu dana. Ti ne voliš da pričamo o politici. Slažem se.